treba da ja nisam nešto i da ću se mnogo zauzeti, radio sam. Stop. Fuck you. Prvi put Roblox. Igram ga u slobodno vreme, ako se pitate nešto, da li igram Arsenal i to, dakle da snima više nekako, zato što sam prekinuo da ga igram isto, zato što je prilično težak i ovo neće biti neko, zato što ne srećem se više, ovo je dosta smorio. Da, sve to. Sačuvam ovom igru i javim. Nadam se čujete pomalu igru. Nekako što onako i još stvori. Zašto sam igrao Seriousan projekat, hoćete mu govorim to je s tim neku epizodu. Naprimjer, ajmo reći, znači kad uradimo sve, uzor jedan čudak. Nisam snimao, sam malo čekao čak i Seriousan 4 da izađe, nisam odnosno da popravio kad će, pa samo sam odlučio da snimim dodu ovako, igru, nekako sam ga nisam odlučio, da sam umro. Pređemo na Seriousan trojku, nismo popustili od priče i tako to, što Seriousan trojka ne prati priču. Ne prati priču dvojke, prati priču second encounter. Znači kako su se mi vratili samo u NASA da spasiti svet i nažalost su se nazad za planeti, tamo smo ponovno što da su sve tako priču donosi i sve to. Što je i Seriousan
meni je baš dobar urađen. Meni su semova i neko meni su veliki, ne? Ali sad što mi čekaj se isti. Šabe. Šabe. Ja sam zato što me žabe ubijaju. Da se reši od žaba, pošto on je problem. Da se reši. A trenutni rok problem. Opšte. A ovo mogu kulturu da je jađaju. Ne treba da je mlada. Da, ne da mu voda pada, da se u vodu pada. Da se polomilo. A ovdje bi se trebalo da skočimo. Može mali cheat. Ali ajde, bolje to ne kodicamo ništa, vidjeli su zadnju epizodu. Sad nam sada čeka jedan lep drug koji se vratio iz prošlog ovog našeg Angelina Spinks. Da sam to rekao u bitku, nemam ništa bitno, nemam testeru, nemam ni gledati, to se naći u drugom delu, ako hoćete da vidjeti video, ostavite like. Čovjeku ćemo morati definitivno zanimati. Ja znam koliko ona dobro za content. I Zero Sunshine 3 ćemo igrati čim izađe. Nećemo baš čim izađe, igrat ćemo malo kasnije. Još ne i... Pošto je onim pari za to, morat da nekako napraviti nešto. Ja sam htjela kad on dođe da uđe stup, ali to je to. On je koliko neki dolazi, neki sliš. Secret Health kad je to non-stop bude. Sad bude trebalo da se zna za Škorpion, čim sam ga čuo i treba se nalazi onaj Ender. Možda... Sad da što vas zaboravio. Čekaj sam tek neki youtubere kao ja, gdje su sad ono. To što su zaboravili kako se igra. Mislim da je kako su zaboravili, znači zaboravili svi kada dođemo dole, direkt dole, ću došli dole, ću sad start, ću da ćete vidjeti zašto ako počne da se film vidicama. Oooo, hvalje, ja hvalje. Što vodovac ne ura. Daj, motherfucker. Ovo se da prva epizoda Roblox, znači drugu, ne znam, pa eto, imam si u sebi.
ne bi trebalo to da pokupuju. Ok, znači moram u nas. To nisam prediktao. Znači ako hoćete možemo nekad, ja što znate što se nikako neće speedrunanje. Ovo nazad. Ovdje pasi. Dobro. Out. Ajde. Quanto sono sembrato adesso adesso trebalo da nas dovede ovdje. Enemies, ovo smo prešli, ovo su bile harpije, ovo su fishes. Nisam jako dobro mjesto za portu. Znači, u ovom videa nisam spomenuo, kraju ćemo vidjeti jedan Serious Sam pesmi. Uglavnom vidjet ćete možda nešto na kraju, vjerojatno nećete. Ako hoćete mogu da vam ostavim link od čega ćete vidjeti, a to je Serious Sam trailer. To uskoro dolazi, znači Serious Sam trailer koji je izašao, uzet ćemo oba dela, da ih poslušate, da ih pogledate, jako ste cool. Pogledajte se svi drugi trailer. Možda ga već gledam, možda niste, ali meni kao fan je jako to bitno da
da. Ja sam promašio sam skoro po celu ovo. Tu sam se svirao na ove. Gledajte puno, ali imam HP što ne treba. Mape kao da napravite svoja mapa da dolaze neprijatelj s jedne strane. I sad se čujem muzika, vratno niste, ali ta muzika je iz Serious Sam trojke. Serious Sam trojke iz Final Fighta, to je bio prvi onako i onda su se očuli, ovo je dobar stvar. Zašto ne bismo dodali u to? Nema tačno ta pesma ime, ne znamo joj ime. Znamo da je iz Serious Sam trojke, mislim, pre nego što je zašla. Ovo je dela pesama Serious Sam Hunteru, a to je The Grand Finale. Pokazat ću vam tu pesmu, jedan ću raditi, pokazat ću vam to će biti zadnja pesma, pa, točno se pitamo dobro. Znači da znam tu Serious Sam trojke se nešto šupenite. Vati ovo. To je novo oružje. Koji se ne fuka vati HP. Ja mislim da sam... Ja ću sad zbog snimanja, pa dok ne stignemo na tog dela, ja ću da vam dopustimo, da vam to ne bude problema, bit će vam nekom točaka. Izvinite sam malo, i uspio sam to samo... Pa evo nas, uspio sam, baš i nisam se sad, ja mislim da sam slučajno ušao unutra preko nekog načina. Možda se... Zašto je ovaj tu? Koji fuck? Nije bilo. I... Sad se ovako smirimo i ubili smo ga nekako. Vidite kako i sad imamo prostor. Sve mi imamo pedera. Prolaziti s ovime naravno. Možemo zašto su oni tako raštrkali nekako? Neki bug, verovatno. Sada znam da će se stvori ovaj petak koji uzem heal ovaj. Pošto mi ne treba heal, ja ću njega da uzmem. Pošto i ovako, kliknemo F6. Sad. Kliknemo F6, opet da bi, zato što se ovdje su dorovni veliki debeli. No izgleda ne. Found attack secret. Ok, to sam čuo. To vi. To je žabe.
Tajno, nie mogu, tajno. No mislim da se nalazi ovdje još jedan. To ne nalazi se. Znači moramo pazimo na sve kortere. Opa! I mislim da tada se vratilo. Kao smo ubili ovog. Imamo opet F6, ali ne bismo umrli. Ok. Dajmo smo ovdje. Ja znam šta je ovdje. Let's get serious. Jep, tiny boss. Ovo se zove Hero pesma. Čuti možda zato što... Zato što ovdje vam pustim pesmu. I ovo će mi tako raditi. Prvi red. To su čak i nestalo. Imamo F6. Da se spasimo. Taktika vam je da znate krećete se uvek po sredini. I gledajte se uvek... Opa, nema više. Oni su blizu smrti. Pazimo se. Fuck, F6. To što mislim da ću umrati sad. Imam shotgun. Nije toliko loše. Ok, samo izbjegavam tako. Tako, Dry Gamix. I ništa. Da je bazukom rešam. Puno korisnije stvar da se radi. Ok, što me sad ubilo? Ok. I sebe roknu. Svaka čast. Kao mogu da iskoristim. Da njih roknem. Šta je ovo? Što je time? Jer su mi gold. Ok, F6. Neprecizan smo. Ti si zadnji. Ne, nisam, ti si zadnji. Kao strojite je zadnji. Ovo je... A dolaze još, samo... Tako su gotovi. Imamo F6 misli se ide kroz ova vrata, da... To je bilo malo teže. Pripremimo ovo. A to ovaj ono kako ubijaš ih. Tako da ću još gori. Šta je sljedeće manjiti? Dakle, to je... Gdje sad je žaba bila? Okej, Nika dosta žaba.
Pa kao je bilo lagano, to sam samo za okrenjem strani. I armor. Treba mi healthy. A meni je dobro što smo isti, super. Ja mislim da ćemo čak i završiti epizodu, dosta malo duže trajala. Tako da vidimo se u sljedećem epizodi. Pozdrav!